Meni je neobično zadovoljstvo da mogu ovde da predstavim svog studenta učenika. Zapravo imao sam tu sreću da je pratim iz osnovne škole, kroz srednju školu, posle bila kod mene u ateljeu, spremao se za akademiju, upisala akademiju, završila akademiju i ponovno se vratila na mesto. Dakle, krenula. Mnogo je lepo i veliko je zaista čudo da jedan umetnik iz Crne Trave ponovno se vraća na one izvore odakle je napajala svu energiju, odnosno odakle je crpla. Naravno, otišla je u Trebinje, takođe jedan poseban grad sa posebnom arhitekturom, sa posebnim položajem, sve je posebno tamo. Tako da su se neke dve posebnosti našle, ali oni su se ujedinili i napravili silnu sinergiju koju vi imate prilike da vidite na ovim velikim formatima. Naravno, ona se bavi neobičnim temama, teme koje istinski zaokupljuju današnjicu i naše ljude. Znači, teme nisu izvan života, nego su upravo teme iz života. I ona to, sećam se samo da je imala na akademiji, kad sam razgovarao sa njenim profesorima, oni su stalno odbijali da ona ovako slika, nisu dozvoljavali, stalno su govorili. Ona je suviše to nekako, jer ta Trebinjska akademija, pošto ja pratim akademiju, imam i privatnu svoju školu, Trebinjska akademija više forcira kao i Cetinjska neku konceptualu, nešto što uopšte nije nama primereno, nama ovde južnjacima, pošto sam ja južnjak, ja sam sa druge strane svoje planine, ja sam iz Ličija, iz Donjeg Dušnika, rodom, živim u Paraćinu. Znači, to nije primereno nama i Jela je uspjela da im nametne tu energiju koju nosi ovde sa juga. I ja sam rekao, nemojte da je dirate, pa pustite, ona jeste silovita. Ona deluje ovako u Krku, inače jako moćna, naravno, i emotivno moćna, i slikarski. I obzirom da je ovo prva njena izložba ovako osebujna, snažna, i ja li očekuju, naravno, hiljadita izložba će biti još bolje, još kvalitetnija. Znači, Jela zaslužuje da se o njoj priča, da se o njoj piše i odlično je što je krenula odavde. Ja jako poštujem Pirot, imam i prijatelje ovde, naravno slikare, Gjocu još, Akija, Malog i tako dalje. Poštujem istančan ukus ove publike. Kaže, u Pirot kad dođeš tu nema šale, tu dolaze ljudi koji istinski razume i osjećaju umetnost. Veliko je zadovoljstvo, kažem, što je baš krenula odavde, odličan je start i želim joj mnogo uspeha, još mnogo izložbi. Hvala vam što ste došli, ovim bi izložbu, mogu bi da pričam ja tri dana i tri noći, ovim izložbu proglašavam otvorenom, želim da konzumirate ovo što ona slika, da se ugodno osjećate i da se družite. Jelo, hvala.